Istovremeno, veoma smo zahvalni Španiji zbog toga što zajedno sa Srbijom obezbeđuje da Evropska unija i naročito Evropska komisija oko svih pitanja koje su vezane za Kosovo i Metohiju ostane statusno neutralna. To je veoma bitno. También estamos muy agradecidos a España que junto con Serbia está apoyando en el marco de la Unión Europea y de la Comisión Europea el status neutral. I naravno, želje naše zemlje da španske kompanije budu što je više angažovane u našoj zemlji. Prošle godine je jedna španska kompanija CAF pobedila na tenderu vrednom 90 miliona evra za dostavu tramvajskih vozila za grad Beograd i pre dva meseca je potpisan ugovor sa jednom španskom kompanijom koja će graditi jedan most, Žeželjev most, železnički most na Dunavu. I to je, nadam se, samo početak mnogo većeg angažovanja španskih kompanija u našoj zemlji.